tim ilustracijama su nam pomogli učenici, odnosno na stvaranju ove knjige, sem Peđe i moje malenkosti, učestvovalo još nekoliko kreativnih, vrlo kreativnih ljudi. Pre svega bih se zahvalio maturantkinjama gimnazije Jeleni Đorđević, koja je uradila idejne ilustracije za dva, ajde kažemo, ključna lika same knjige. To su Dragoljub i Nadežda, imaginarni likovi naravno, ali koji su neka vrsta vodiča kroz štivo i njihovi likovi se po epohama svuda provlače, naravno odeveni u skladu sa vremenom koje predstavljaju. I zahvalio bih se Kristini Mitrović, koja je, možemo reći, odigrala ulogu oficijalnog fotografa ove publikacije, uradila fantastične fotografije savremenih pirotskih zdanja, koje smo mi, naravno, objašnjavali u istorijskom smislu, a ilustrovali u savremenom smislu kroz fotografije, i Dejanu Popoviću, koji je radio dizajn i uopšte, eto, korice, ono što je pakovanje i što uvek privlači najveću pažnju pre nego što krenemo da listamo knjigu, su korice. Tako da on dao jednu modernu, a u isto vreme tradicionalnu ideju i rešenje za izgled korice. Tako da je više ljudi radilo, svako u svom nekom segmentu, a sa jednom idejom vodiljom, to je da pokušamo da predstavimo istoriju Pirota na jedan nov način, na nekih 150 strana, što je samo po sebi bilo izazov spakovati jednu istoriju koja traje na ovim prostorima više od dva milenijuma, strpati u knjigu od 150 strana je svakako imperativ koji zahteva konciznost, preciznost, a s druge strane živost i primamljivost, tako da je to možda bilo i najzahtevnije. Koliko smo u tome uspeli, pokazat će vreme, ali smo se vodili nekim starim publikacijama tog tipa. Mi smo imali, čini mi se, krajem 80. godina jednu lepu knjižicu koju svi pamtimo iz školskih dana. Dobijali smo je tada kao učenici, u pitanju je knjiga učitelja tadašnjeg, Vukašina Mančića, Upoznaj svoj zavičaj. I ona nam je negde bila, ajde kažemo, neki podstrek da uradimo nešto slično, s tim što je to bilo u nekom drugačijem vremenu, sa drugačijim pretenzijama i u drugačijem formatu. Mi smo sada se potrudili da obuhvatimo bukvalno sve što je značajno za istoriju Pirota, ko što Pelje reče, od praistorije pa do danas, bez nekih pretenzija da to bude naučno ili neko visoko suvoparno štivo, već upravo suprotno, da bude svakome ko i zna nešto ili ne zna ništa o istoriji Pirota, da to bude jedna sublimacija onih ključnih stvari, gde uz pomoć listanja i možda par minuta ili jedan sat najviše vam možda treba da se u cugu pročita cela knjiga i da steknete sliku o tome kako je razvoj Pirota kroz vreme izgledao. Kada će publikacija biti dostupna svima koji se interesuju za to? Pa ona je u završnoj fazi, eto, recenzije su stigle, da se zahvalim i recenzentima. Doktor Katarina Mitrović, viši naučni saradnik Filozofskog fakulteta u Beogradu, inače je priznati autor više udžbenika za osnovne i srednje škole. Prosto njeno mišljenje je tu možda i najznačajnije, s obzirom da ima veliko iskustvo u pisanju upravo udžbenika za taj uzrast koji i nama negde bio u fokusu. I gospodin i dragi kolega Vladica Tošić, pedagoški savjetnik i profesor u gimnaziji, čije je takođe pedagoško iskustvo značajno, kao i stručni konsultant Mila Panajotović, viši kustos Muzeja Ponišavlja, koja je zaista jedan erudita i osoba koja se skoro deceniju i više ozbiljno bavi proučavanjem prošlosti Pirota, tako da njeni saveti, njene sugestije su bile dragocene u tom nekom smislu sadržajnom, kako tekst korigovati, pripremiti da bude što je moguće precizniji. I bez tih ljudi zaista ovo izdanje ne bi moglo da bude to što jeste. Nadamo se da će do kraja oktobra meseca biti sve to u papiru, odnosno da ćemo imati knjigu pred sobom, onda ćemo
to zvanično predstaviti i čitaoci će imati prilike da daju svoju ocenu da li smo ovaj posao uradili kako valja ili nismo.